Koga vezao, ti? On. E, tako. Hajde sad. Koliko je razočin. Rekao si mi da... Nadam se da svi vide da se lažu. Rekao da vežu. Vidio sam da ste se poljubili sad. Ja sam tela da odvežu, ali mi nije da. A ko je vezao? A pa dobro, ja sam vezala, ali mi on rekao. Hajde sad, vidio sam da ste se poljubili. Nismo. Nismo se, kad smo se poljubili? Nećemo se utorak ljubiti. Ako se vas dvoje poljubite, mi nećemo. Ne može navika utorkom da se ljubi. Ne može sad svaki utorak dobije poljubac. A, već je dobila je. Pa dobila. Pa ja bio s munjom poljubac, nije. Ajde, ne smare. Sad, to smo zaboravili. Spava se sa Ivom. Šta kaže? Ajde, neću da vam da... Kažem, spava se sa Ivom. Ne, smeta. Ko bi spava sa Ivom? On u krevetu grnio se sa Ivom. Sa čubom spava. Grnio se sa Ivom. Sa čubom sam spava, evo, Sofi. I sa Ivom. Sa čubom. I spava, i grnio se. I čuba je tad stavio ove... Sa Ivom se spavio. Kike, stavio ove. Kike, stavio, ozbiljno, dobre. Pustio kosu čuba, nego ne znam te, bio kod frizera. Dobro, pevam. Ajde, idemo, idemo, ajde. Ajde. Gde? Pa idemo Gajbi, brate. Našoj novi kući. Pa da, idemo. Pa šta radim više ovdje? Smrzla sam se. Manđo. Ja sam malo gladna, ti? Ne, uopšte, jel? Pa onako, mogli bi nešto da jedem. Ajde. Realno. Ajde. Šta bi želeo? Pa ne znam, hoću. Hoćeš da ideš da uzmeš jaja, na primer? Da pečemo sad jaja. Da ih ispržimo. A što? Šta bi jeo? Šta bi jeo? Namaz neki? Pa ne znam, svejedno šta ste bi jeli. Pa znam, ali ja imam samo humus, a to mi se sad ne jela sam danas. Ništa, idemo po jaja. Ajde. Što zima, što napravim. Zamisli meni. Čovječe. Boli mi više grlo od ovih cigara mrtvih. Boli mi više grlo od cigara mrtvih. Možeš ti zajebavaš? Da. Sad je na mene malo rezo da se zajebavao malo, malo. Zajebao me. Kako je to? Naja spava, brate, ceo život lika. Nisu tu. Šta ima, braka? Evo, bojim. Kako ti je pivo? Kako ti dobijaš ovdje pivo? Kažem da mi branka, ja kažem na šarm. Kažem, pa nabavi, ja kažem pa nabavila se. Da, pa za mene, ja kažem... Čuj, to jebot. Dalo je danas, brate, pare posle prodavnice, kupila je spisak i više uzela nego što mi je trebalo. I kao još mi kaže da ja njoj nabavim pivo. Nisam luda, valjda njoj da nabavim. Od svih ljudi ovdje.